Dobar dan. Dobar dan. Vi ste nas ovde dočekali, mene i mog unuka Andriju. Hteli ste, ono se vidi ovde. Na rasternoj liniji u vreme radova između dve firme aktora i Rubauer. Da, do, ono se vidi razlika u asfaltu. Da. Do ovde je radio? Aktor, a najviše aktor, radio Rubauer. A tamo Rubauer. Da. Vi, vaše primedbe se tiču firme Rubau, je li tako? Da. Vi ste nas dočekali ispred Čiflika, sad idemo tamo. Da, mislim, samo sam hteo da ovo obeležimo, da se zna granica jedne i druge firme. Hvala, idemo. Da.